pozdrav, ovako danas ću vam pokazati kako napravite Chipmunks verziju pesme ili kako se već zovu Belezer, šta god, iz onog filma, ali nije već. Ako napravite tu verziju pesme u Virtual DJ-u, ako prvo nađete pesmu koju hoćete da uzmete, ovdje ćemo ovo, veoma je prosto. Bacite pesmu, ovo key stavite skroz vamo, a ovo povećate malo dole, ovako ne. Sada čujemo. I to je to, ovako zvuči normalna pesma. Samo radite tako. Možete da si igrate sami dok nađete pravi zvuk koji vam odgovara. I to je to. Pozdrav.